Fakultet tehničkih nauka iz Novog Sada i evo sada smo priveli kraju i drugu fazu i praktično danas puštamo u rad čitavu ovu zgradu. Dodelili smo ugovore start-up i inovacionim kompanijama kao i velikim kompanijama koje će ovde imati svoj deo istraživačkih i razvojnih centara i u tom smislu ovo će svakako biti jedan od najboljih naučno-tehnoloških parkova ne samo u Srbiji od ovo 4 koje imamo, već u ovom delu Evrope. Zašto? Zato što je ovo pravi najbolji ekosistem. Dakle, u okviru jednog naučno-tehnološkog parka vi imate i fakultet, imate velike, dobro etablirane kompanije koje imaju svoje razvojne centre u okviru samog parka i imate start-up i inovacione kompanije koje će onda sarađivati sa njima, učiti od njih, tako da na jednom mestu imate zaista pravi mali ekosistem koji je u stvari svojevrsna fabrika znanja, inovacija, dodate vrednosti i ne samo za Novi Sad i ne samo za Vojvodinu, već za čitavu Srbiju. U ovom naučno-tehnološkom parku će raditi otprilike oko 1000 najboljih inženjera koje mi imamo u Republici Srbiji ili jedni od najboljih inženjera koje imamo u Republici Srbiji. I ja zaista sa nestrpljenjem već od sutra očekujem da vidim konkretne rezultate za našu privredu i za našu ekonomiju. Gledali smo, jutros sam gledala sa mojim timom šta je to što smo mi 2016. postavili kao ciljeve do kraja 2022. godine. Sećate se da smo 2016. godine, tada je Aleksandar Vučić bio predsednik Vlade, oformili ministarski savet za informacione tehnologije i inovaciono preduzetništvo. Ja sam vodila taj savet tada kao ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu i postavili smo neverovatno ambiciozne ciljeve do kraja 2022. za koje čini mi se tada niko, ali baš niko nije verovao da ćemo ih ispuniti, već su mislili da je onako neka politikanska priča koja dobro zvuči, ali nema šanse da se ostvari. A to su bili ciljevi da tada otvorimo novih 15.000 radnih mesta u IT sektoru i da neto izvoz, dakle ne ukupan izvoz, nego naš suficit bude do kraja 2022. godine 1.500 miliona evra. A 2016. godine nama je neto izvoz bio 400 miliona evra. I mi smo danas ne samo na pravom putu da to postignemo, već smo neke stvari i ostvarili i prebacili. Tu mislim na broj zaposlenih u IT sektoru. Mi smo ga više nego duplirali. On je od nekih 19.000 prešao 40.000 u ovoj godini. Dakle, taj deo smo završili pre 2022. godine i uradili više nego što smo postavili kao cilj. Što se tiče neto izvoza, on će u ovoj godini, dakle 2021. godini, biti nešto više od 1.200 miliona evra. Ukupni izvoz će biti 1.800 miliona evra. Dakle, do 2022. godine, do kraja 2022. godine ćemo sigurno prebaciti tih 1.500 miliona koje smo postavili sebi kao cilj.